Stručna konferencija posvećena neuromarketingu u oblasti koja privlači sve više interesovanja u svetu, ali i kod nas, biće organizovana na Univerzitetu Metropolitan u Nišu. Moja gošća je profesor dr. Ana Bovan, dekan Fakulteta za menadžment na Univerzitetu Metropolitan. Dobro jutro vam želim i dobro nam došli. Šta ima za cilj ova konferencija? Konferencija Univerziteta Metropolitan i Fakulteta za menadžment koje se upravo organizuje u Nišu, mislimo da je važno da se stvari ne dešavaju samo u Beogradu nego i Nišu. Dakle, ima za cilj da jednu izuzetno novu, atraktivnu i korisnu oblast kao što je neuromarketing približi ostalim istraživačima koji se počinju time baviti, ali i kompanijama u Srbiji koji zaista mogu da imaju određenu korist od rezultata istraživanja koje su postignuta svuda u svetu. Obzirom da je to nešto potpuno novo, i neuromarketing i neuroekonomija, mislimo da je pravo vreme da se tako nešto uvede i naučne tokove u Srbiji, da se istraživanja sprovode i ovde, u krajnjoj liniji da bar razumemo šta se dešava negde u svetu i da možemo da koristimo rezultate tih istraživanja koje se sigurno do 15 godina sprovode. Volio bih da objasnimo našim gledalcima šta je to neuromarketing. Neuromarketing tako ovako zanimljivo zvuči, vidimo da interesovanje jako veliko, ne znam da li ćemo imati dovoljno veliku salu, u inače velikoj, lepoj sali na našem univerzitetu u Nišu. Dakle, je marketing naslonjen na platformu neuronauka. Dakle, mi smo na neki način do sada mogli da ispitivanjem naših potrošača, vas, mene, naših porodica, dođemo do nekih stavova šta nam se dopada, šta nam se dopada kada se opredeljamo za neku kupovinu. Ono što nam nedostaje je, pošto znamo da 90% moždanih aktivnosti su nesvesne, dakle, nije nam bilo jasno kako mi dolazimo do tih odluka, zašto se vama ili vašem stilisti upravo sviđa ta haljina ili zašto je baš odluka napravljena da se kupi ovaj sto. Da li postoje još neke druge, ne toliko svesne, netoliko svesni uzroci koji dovode do toga. I zato se koristi neuronauka. Koristimo magnetnu rezonancu, pravimo sken mozga kroz elektroencefalografiju, gledamo te skenove, ne naravno mi, ali oni koji sprovode ta istraživanja, tako da se kombinuju marketinške aktivnosti i saznanja i sa psihologijom, ali posebno, dakle, sa neuronaukama. Snima se mozak, meri se reakcija lica, meri se kako se oko pokreće, u kom pravcu, meri se koliko ubrzano srce kuca, meri se da li se koža, recimo, na licu blago, ili ne samo na licu, na rukama, blago ovlaži, da li se grimase menjaju. Dakle, sve se to meri i na osnovu toga pokušava da se razume ono glavno pitanje, zašto pravimo određene potrošačke odluke. Znači, hoćete mi kažete da postoji naučno objašnjenje zašto sam ja danas izabrala ovu haljinu? Mislim da se približavamo o tome da može da se objasni kada se istestira sve ono što je za sada moguće da se testira. Moram da kažem da je nauka nova i da se vidi koji, recimo, deo vašeg mozga reaguje. Da li ćete se preopredeliti za plavu, za crnu, za belu haljinu. Tako da velike kompanije kojima treba da na neki način i predvide ponašanje potrošača kao što su Google i Coca-Cola koji to radili još 90. godina, znači ona je bila jedna od prvih, moraju bolje da razume kako se dolazi do određenih odluka kako bi mogli sve bolje da servisiraju svoje kupce. Naravno, pomenula sam samo dve jako velike kompanije, ima ih mnogo, na stotine kompanija u svetu koristi usluge i saznanja, istraživanja iz oblasti neuronauke, jer ona su zaista sada jedini prvi put da razumemo zašto se dolazi do određenih odluka. A da li će na ovoj konferenciji kroz praksu nešto pokazati od ovoga svega što ste pričali? Mi ćemo, naravno, svi nekoliko naših nastavnika koji se upravo bavimo oblašću u mikroekonomiji i u marketingu, prikazati neka istraživanja koje su zaista bila relativno skoro sprovedena, na koji način su kompanije imale benefit od toga, tako da ćemo imati i među govornicima i gosti iz privrede, ali moram da pohvalim da imamo i 6 zemalja govornike, dolazi nam i iz Slovenije i iz Bugarske. Imaćemo čak i nekoliko aparati onih EG kapica koje zaista mogu da detektuju određena ponašanja, kako se neuroni ponašaju u mozgu i onda videti
kakva se reakcija daje na određenu sliku, na određeni zvuk, na određenu prikaz i da na taj način zaista može praktično da se vidi. Pretpostavljam da je sve ovo namenjeno i ljudima koji se bave ekonomijom, psihologijom, marketingom, dakle, a pored njih i vaših kolega, da li je namenjeno i svima nama koje ova oblast zanima? Konferencija je potpuno otvorena, drago nam je da interesovanje jako veliko, dakle i za širu javnost, ne samo za naše nastavnike, istraživače i studente i ostale kolege iz srodnih nauka, obzirom da je ovo zaista jedna bitna interdisciplinarna oblast, a to je definicija moderne nauke, sve postaje mnogo interdisciplinarnije i tehnologija nam pomaže da zaista dolazimo do svih ovih zajedničkih zaključaka. Tako da jeste otvorena, dobrodošli ste i vi, vaše kolege, očekujemo da će biti zaista jedan izuzetno dobar rezultat te konferencije, jer ćemo uspeti da pokažemo i ljudima koji možda nemaju još uvek, nije im to prosto da kažem usko struka, da razumeju koji su benefiti, da malo razmišljaju o tom pravcu na koji način još mogu tehnologiju da uključe i da bolje razumeju potrošači i da prave bolje proizvode. A šta je vaš cilj i šta su vaše očekivanja? Kada ćete reći, zadovoljni smo kako je prošlo, kako biste voljeli da sve to izgleda i koje teme da se obrade, šta ljudi da nauče, novo da čuju? Pravo pitanje dobrog menadžera. Znaćemo da smo dobru konferenciju napravili kada posle i ovog preliminarnog uspeha, to je veliko interesovanje, znamo da su i istraživači koji su iz različitih i institucije i oblasti, dakle mi imamo dva biološka instituta koji dolaze, jedan je iz Beograda, čuveni Siniša Stanković institut, a drugi je iz Sofije, tako da mislimo da možemo da počnemo na ovaj način i aktivnu saradnju između naših neuronaučnika, da kažem, biologa i ostalih, i onih koji su u mikroekonomiji, u marketingu, koji se bave tržištem, i da onda uključimo i sve psihološke i druge metode, tako da zajedno u te tri oblasti zaista počne da se radi i u Srbiji. Osim toga, bit ćemo zadovoljni ako su naši studenti naučili još više od onoga što im inače kroz naše inovativne programe pružamo, a i naravno da uspemo da privredi pokažemo koji su novi pravci da oni mogu da koriste rezultate tih istraživanja. Dakle, svi mi imamo neke skrivene motive, podsvesne reakcije zbog kojih se odlučujemo da nešto priuštimo sebi, je li tako? Nije to tek tako naivno kako mislimo, a nije ni čudo kada su oni popusti, znate, kada se izreklamira u nekom tržnom centru shopping night, i onda žene onako kao pomahnitale krenu. To ima veze sa ovim svim? Ima naravno veze, može se reći da je to jedna racionalna odluka, ali kao što znate nisu ni svi kupci istog dana otišli tu, ali jeste. To su one racionalne odluke, ali osim tih racionalnih svesnih, dakle, postoji ove mnoge druge koje nam pomažu da razumemo određene nijanse i naravno za kompanije da predvide kako će se ponašanje i kako će se razmišljanje i donošenje odluka odvijati. U tome je onako glavna stvar, tako da vide gde je pozitivna reakcija, onda u tom pravcu mogu da grade. Na taj način to i za potrošače dobro, dobijaju ono što im zaista više odgovara, tako da je smanjivanje traženja, smanjivanje i gubljenje vremena na neki način, nego zaista dobijete ono što vam apsolutno odgovara. Hvala vam najlepše. Mislim da će to biti jedna vrlo zanimljiva i nova tema i nova oblast koju ćete približiti svima nama. Još jednom ćemo da pomenemo 31. marta u Nišu sa početkom u 10 časova. Ulaz je slobodan, besplatan, je li tako? I svi su dobrodošli. Profesorka. Znanje moramo da širimo. Mi sa Univerziteta Metropolitan to tako radimo. Hvala vam najlepše, profesorka. Dakle, profesor dr. Ana Bovan, moja gošća je bila i čuli ste konferencije Univerziteta Metropolitan o neuromarketingu 31. marta ove godine, naravno u 10 časova u Nišu. Mi nastavljamo naš jutarnji program.